Desna. Desna, da. Sićo, Dario! Znao da se nisam... I nažalost, to je direktno zapadio. Da, vidim. Možete da mi oduzmeš vozač? Postoji mit da čim položiš i kreneš da voziš sam, zaboraviš sva pravila, postaneš užasan vozač. Sami, Sami, you are wrecking the car! Shut up! I ja sam teo da testiram to, teo sam da polažem ponovo za kola i teo sam se takmičim protiv moje sestre koja je položila pre 3 mjeseca, znači svež vozač, znači savršeno jeca vozi, imala je super poene. Kvačno, stani! Ne mogu sad. A ja vozim već 10 godina, od toga sam vozio 2 godine u BG-u, što je praktično vozim 20 godina, jer ono u BG-u je gužva i katastrofa i to se računa petoduplo. Cijelo to polaganje ćemo raditi u školi Time Speed, to je jedna odlična škola u Novom Sadu, ako želite da vi polažete da naučite kako se voze kola, ne mogu vam preporučiti bolju školu od te. Mi smo ih snimali s njima, u prošloj epizodi smo iznenadili Tamaru. A? Stavno? U Novom Sadu. U Novom Sadu ideš. Ti da počem. Uspeli smo da iznenadimo da polaže kod njih i da uči. I sad ćete da vidite, ko je bolji vozač? Ja sa 10 godina iskustva ili Jeca sa 3 mjeseca iskustva? Evo, stigli smo u Novi Sad, Jeca je vozila svo vreme, znači... Sad shvatam koliko je Goci dobro što ne mora nikada vozi kosa, sedim se uzačao mesto i uživa. A Jeca, nemam ići nas duženi kosni kod nas voze, ne se uvora. Da budem personalni vozač. Treba sam ja budem s tobom iza kao naš kao elita, mi sedimo iza vozač napred. Ljudi, ja ovako skrećem s teme, pričam o drugim stvarima, zašto sam nervozan, ja se bojim da ću pasiti. Znači, vozim kola preko 10 godina. Ja vozim da neću položiti. Ali idem ja prvi, idem da probijem led. Poželjati mi sreću. Mene još uvijek nije prošla trema od mog prošlog polaganja, a ja treba sad drugi put da polažem, znači katastrofa. Ljudi, ja sam odlučio da ću da vozim kako inače vozim, pa ako padnem pao sam da znam da je loše, onda znam bar loše da vozim. Jer ako se budem pretvarao i trudio na to, nije to. Ja ću vozim. Mislim da ću pasiti. Biće znači ne... Gle, kako ću ga nas uvo začao? A gle, kad ja pisam... A uzmi! Je li stvarno i ostali ovi učenici vozava? Dobra, hvala. Da. Ne idem, sedi. Ja vozim automatik već... Poznam koliko, nisam menio brzine, ne pam. A pa će biti zanimljivo kad bi se ugasio negde auto. Ako se ugasio, pada? Ne, zavisi gde. Aha. Aj, joj, pa što to vas? Sečko, imam vozačku. Možeš ti da mi oduzmeš vozačku? Ne mogu. Onda je opušteno. Nemo. Jedno 20 minuta, izvoli. Jao, čisto jedna velika stvar, ne zaboravi uveravanje. Retrovizor 1-2 leđa. Šta je to? Na ispitu se ocenjuju 3 stvari. Propisno, pravilno i bezbedno ponašanje, tako reći izvođenje svih radnji. Kad se kaže radnje, ocenjujemo sve. Kako se ulazi u žito, kako se skreće, gde obilažemo, koji način, pretičemo, mimo ilazimo se ili se uopšte krećemo, saobraćamo traku koja treba se krećemo. Ovo je tako čudno. Ja ne znam, tvojim se ja. Ali imaš tremu? Imam malo tremu. Dobro, nema šta da izgubi, ne može da ima baš tremu. Kao što imaju pravi kandidat. Na koji znak može da se padne, na primjer, odmah? Na stopa. Sjajno. Već sam dobijen negativni. Ne znam još šta ti dobijaš, ti gledaš u put, ali tako? Ujoj. A gledaj kolone iza mene, bre. Niko ne svira, zašto govori imamo talo, svaki se van talo. Inače sviraju, li tako? Da, inače sviraju. Inače sviraju. Na sljedećem skretanju izvršit ćemo skretanje levo. Recite mi, koliko treba negativnih da se padne? 15 negativnih. 15. A jesi ti? Ili 9 negativnih za jednu radnju. Ko će to biti? Ili ima neki učesnik kao što je biciklista, motor ili nervozni čovjek koji upravo... Ono je... Više nije mogo da gleda autoškolu ispred sebe. Zato je vrlo bitno pogledati u srednji i u levi retrovizor.
Znam jednost. Ne brinji ništa, ti samo voziš, idemo na tu levo, tako, i dobit ćemo još neke negativne. Nis dao špikala. Joj, ne! Mislim da publika iza baš otiše nervozu brzo. Ne, ništa što se ne slušao, sad samo gledam ispred. Ja neke vedrije teme, ja stala pitam, je li bio neki kandidat koji imao nula negativnih? Da, da, i to se retko kad dešava. Gdje smo upravo rekli da, da se... Sad, ja to, sad nisam vas uverio sve. Mislim da je publika ove iza vidi već neke stvari i greškice. I da kažemo da je prošao prvih 10 minuta ispit. Brzo vreme leti, jel tako? I brzo se negativno... Nešto sporo ide. E sad, ovo je glavna ulica. Date na dan Žmigavac. Da, naravno. Uveravan je. Ja u selu sam. Dario. A kako sam se uveravan kad sa glavne ulici idem svojim putem? Bravo. Ostvara komunikacija s pešakom, tako? Molim lepo. Ići ćemo na ove rasnice desno, može? Može. Super ništa. Dario. Šta sam uveravan? Daš Žmigavac i onda se uveravaš u stom roku. Uverio sam se svega mi, samo sam malo brže bio. Jedan negativan poen se daje, ako se prodaš Žmigavac, pa se onda uveri. Ne, devet. Inače, ja kad sam polagao, imao sam nula, znači sve sam, i test, što se piše, i brate na polaganje, sve mi je bilo maks pojena. Nijednu kaznu nemam. Čestitamo. Za 10 godina to. Pa sam sad uradio. Nijemo ništa. Daj neki plus malo, dodaj. Plusić! Imam jedno pitanje. Da. Može li to biti dobar trik za učenike? Ako ja ovako stalno mrdam glavu, to može stalno se čuna kao uveravanje. Pa mislim da preko vremena uveravanje nije ne škodi. Mislim, drži prije... ruke lepo. Ne, prim, dobijam taču pojena za svijet. Darija je samo dobio do sad 4 negativne pojene na držanje ruku, ali dobro. Mene jako zanimu ukušti na kraju imat negativne. I mene isto. Šta je ovo škola, 30? Pre ovoga sam usporio na 30. Pre ovoga ili posle znak? Pre znaka, pre znaka. Posle znak. Video je znak. To se kaže. Pauzi. Mi ćemo izvršiti sad. Jedno polukružno kretanje. Pa da probamo i to. To mu ide to. Aha. Zvolite. Jaaa. Fines komunica. Kako si? Dobar dan, gospođice. Prođite slobodno. Uveravanje, propuštenje, nema vreći. Dario, ovdje može išta se da Dario za ovu radnju. Neki plus. Aplauz. Idem sada, gde? Desna. Desna. Dario! Znao da se nisam uvijek. Kako to motoš volan? Dobija pojem svaki put, ne brinu. Kako to motoš volan, Sićo? Ovako jednom rukom. I možemo to pakirati jasno. Izbacim iz brzine, ručim. Tako. Kandidat na vođenju sad treba izađe malo napolje da mi saberemo pojene i onda ćemo se vratiti. Pao sam, 100% sam pao. Ja tipa pao sam, imam 34 poena, negativni imam. Šta ste videli sve? Da čujem. Par puta dao Žmigavac, nije se uverio, nije stao pešacima. Jedan je malo prekršio zonu škole. Znači, vozio je više u zoni škole nego što treba i time je momentalno imao taj negativni zapadanje i nažalost to je direktno zapadanje. Nije puno imao, znači bilo je skretanje, ali tako, bilo je obilaženje, kretanje po putu i zona škole, tako je, i to je to sa presravanjem. Tako da samo da vidimo ovako, po mojem bodovnoj listi, kako jeste. Mogu da ja nešto se branim neke pojede? Sad ću dobiti, samo sekund, sad ti ulaziš, samo sekund. On je na skretanju totalno izgrešio jer to više nije ono propisno i pravilno kao što jeste. 25 negativnih poena i jedan poen za NP. Ajmo. Znači, mogu gledati što kažem prvo. Ja sam napolje razmišljao koliko imam negativnih poena i mislio sam da je 34. Međutim, kako sam ušao unutra, vidim da ste nekako makice, da ste pozitivni. Reći lupom 25. 25! Moguće pogledati točno 25. Kako tebi izgledalo ovo što si radio? Ja sam se osjećao odlično, dok god nisam tebe pišeš dole. Da li moramo Dariju da zakažemo novi termin za polaganje? Možemo. Tako da Dariju ovo je tvoje ispitno. Kao mene, ipak neću viš nikam polažem. Vraćam svoju odličnost. Je,
činjenica nema ništa, si nervozna, pa šta je pao ti rođeni brat koji 10 godina vozi, šta je za to? Znači ništa nije strašno. Može. Može. Tvoj ispit kreće, može sad. Može? Ej, ići ćemo ovdje, levo, palma, desno. Ja se verujem da ću bolje voziti nego sada. Znači nije prosjeka, nego čušta motivacija, iskreno volimo. Teže je voziti gore od mene. Sjajno. Ogromna razlika je između nekog ko vozi više godine i nekog koji je tek počeo. A misliš da ti požeš da bi sve bilo ono nula? Da, snimamo da. Više kamere, verujem da bi to bilo savršeno. Da. Da li je to tvoja traka? Šiii! Možda. Krećemo, jeca, pri minus. Ja ću se ubiti ako padem sada. Odit ćemo na isti most da je bio tvoj bata da je pao visu. Jeca, zora škole! Zaista se vidi tek položeno i tek onako bezbedno. Kako milina čovjek. Pa da, mislim, uživamo svi u jecine vozi, ja mislim da svi uživamo. Lepo da vidimo kako je nebo i kako sunce sija. Kako je lepo sve. Evo turistički sada se vozimo oko kroz Novi Sad i možemo da pričamo o svemu. Odričem se svoje vozačke, gotovo je. Wow, jeca se uverila. Mislim da preko pešačke nije dozvoljeno da se prelaze. Ne smiješ da se prestrojiš pre pešačku kako je puna linija. Jeca, to je bar 5 poena, uzbilji si, molim. Niću, ovo nemoj mi to govoriti. Au, kako ćeš sad, jeca, odariš? Gle, čovek na sred puta navija nešto. Ništa staću i vidim što se dešava. Otišao on, čim te video? Kaže, ovdje polažu, ne izvim, pokvarim dan. Da. Ajoj. Eto, dok je crveno, kako se osjećaš za sada? Znaš kako mi je strašno. Jel trema ili? Da, ali... Pozitivna trema. Pozitivna, dobro. I na sljedećem semaforu ćemo raditi na polukružnoj, bez polukružnog nema polaganja. Eto, ovo ti je, tu ti je najveća gužva u Novom Sadu. Ovo ti je Slavija u Novom Sadu. A nemo ti im to govoriti. Nema Slavije u Novom Sadu. Nema Slavije. To nema nikoga, odlično. Da. Kakva sreća. Sve u korist, ali tako? Znači... Da li u levu traku ili u desnu? Ne. Ne? A, ovo i mene opet... Uvek u drugu. Ućemo semaforu. Da nije uvek u najbližu traku. Tako je. Jeste. I ovdje ćemo negdje da nađemo parking, da parkiramo i da završimo ispit. Može? Opa! Tamo gdje možemo i napravimo kudnić. Kako uveravanje od djece. Odličan potez. Sad ćemo tražimo samo parking i da pokušamo da se parkiramo. Super, to mi najgore ide. Mislim da je ovdje slobodan parking. Ovdje? Mislim da je jasno. Ajde, učio sam te juče, djeca, sjeti se ako se tebe šnjao. Ali je ušao. Nemoguće ovdje da se mi parkiramo. Yes, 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 yes! Nikad nisam. Prvo, s druge strane, možemo parkirati. Dobro. I mi smo našli s prve. Sada nas je opet levo. Ovdje levo opet. Idemo tamo. Pa ćemo staniti. Ovdje ćemo opet. Ajde. Mislim kraj ispite. Sada ja sam stala namjerno. To je slab znak. Ili jesu? Evo, opet je stala. Joj, eca, dva puta sam gasio auto. Šiš. Povuci ručno, ugasi automobil. I zadnje su napadlja da se konsultujemo. Aj, ja. Vjerujem da je si sključio auto. Dva puta zaredno! Jako sam nervosa sad! Skretanje prvo tamo kad je skrenulo, pogledalo je pogrešan trak, ali za to se svakako dobija samo jedan negativan poen. I preko pešačkog, naravno, još jedan poen. Kretanje po putu ćemo jedan poen dati samo ovdje na gašenje vozila, znači nije pad. Ali sad, ne znam da li ste primetili, kad je bilo ovdje skretanje da se vratimo, bio je znak stop. Da. I ona nije? Ona nije stala. Nije stala. I samo moramo reći da je pala ispit, a ostalo vožnje je fenomen. Tako da je skupila svega samo 6 negativnih poena. Jeco! Zdravo, Jeco. Zdravo. Dobrodošla nazad. Dobrodošla i ja. Kako te mi izvedalo čovje upravo tebe? Da li je bilo to što si radila, misliš da je nešto padanje? Da li je nešto bila greška za padanje? Jedino što mislim zašto sam pala je ovo gašenje auta. Auto ako se ugasi dobija si jedan negativan poen. Ako se ugasi u raskrsnici, a neko ne može prođi zbog nas, to je onda padanje. Tako da tebi što se tiče toga je? Minus 2 poena. Jedan poen. Samo jedan. Ovdje kod ovog parkiranja, sad paralelno, kad smo svi zrištali i ti si zrištali, rekla nema mesta. Dobro. Trebali smo da skrenemo u levo, tako? Da, vidimo. Je bio neki znak? Stop. Da. Aaaa, nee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 
ne. Tako da možda je tvoj bata sreća što je možda isti rezultat kao i batin, ali ja kažem, nije do tebe, do njih je. Oni su previše komentarisali, oni su ti zanimarili. Ali oduzmemo to, jel po... Oduzmemo to i to nećemo uopšte uzme obzir, jer trebalo da se parkira završimo, samo da je tražili parking i nećemo da uzmemo taj znak. Stop, jer je toliko bio blizu i toliko je bilo... nerealno. I jednostavno kažemo da si skupila svega 6 poena. Čest! Ovo je zid da se svi potpisuju koji su položili. Ja ne smijem da gledam ovaj zid, zabranjeno mi je. Sa 25 negativnih poena, što sam vozio brzo u zoni škole, propos. Čestitamo još jednom. Svaka čast. Ovo ste prve. Odlično.